Nama je posebno drago danas što smo ovde na ovom mestu, pre svega zato što je ova predškolska ustanova brojna, jedna od brojnijih u ovom regionu, u ovom kraju. A takođe, veoma smo i sreći što smo doprineli praktično da se pravljanjem ovog igrališta doprinese u stvari tome da se deca igraju na polju i da provode sve više vremena na polju umesto u svojim, da kažem, učionicama. Eurobanka već više od 7 godina sarađuje sa Fondacijom Ane i Vlade Divac u okviru našeg zajedničkog projekta Veliko srce. U okviru tog projekta smo do sada opremili, renovirali više od 40 ustanova, što predškolskih, školskih, bolnica, uopšte objekata gde borave deca, i na taj način je, da kažem, su naše donacije doprinele do preko 25.000 mališana. Ono što takođe moram da naglasim je da se sredstva za ovakvu vrstu donacije praktično odvajaju od kartice koje koriste korisnici, da kažem, klijenti Eurobanke, i sugrađeni, odnosno građani Pirota, su jedni od najaktivnijih u Srbiji. Tako da sam baš komentarisala sa kolegama iz ovog regiona veliki broj donacija upravo zbog korišćenja tih kartica iz ovog dela Srbije ide i u ovaj region. Htela bih stvarno da vam se zahvalim još jednom na ovoj prilici da i nama ulepšate dan, da u nama ulepšate vreme i da pozdravim dečicu.